igra sudbine je sad na nekom stand-by, odnosno pauzi kada je u pitanju samo snimanje. Mesec je više odmora, pa koliko ti prija to što si na odmor? Pa i tekako mi prija. Godinu i po dana snimamo sa nekim pauzama, da li je zbog toga što se neko razboleo ili zato što smo na odmoru jer su, ne znam, neki praznici u pitanju. Svakako, eto, da mi prija sad je, eto, malo duža pauza. Krećemo, to jest nastavljamo snimanje sredinom marta, početkom juna. Eto, iskoristili smo ovu priliku, kolege i ja, da malo i putujemo. Sad sam nekako navikla na rad. Godinu i po dana smo radili vrlo intenzivno, po 12-13 sati snimanja. Tako da, eto, malo mi je dosadno sad i u dobi korone, mislim, ni ne dešava se ništa i situacija je takva kakva je, tako da koristim trenutke kad ne radim, eto, da putujem sa prijateljima, jer ne znam, ne mogu već sad previše da izdržim, ono, a da ne radim ništa. A otkri nam misteriju, zašto Mateju zoveš kumu? Pa tako smo se mi okumile jednom prilikom, još uvek nezvanično u crkvi ili opštini, ali ja se nadam da će doći do tog trenutka kad bude bilo vreme za to. Imamo mi nešto naše, zašto se zovemo kumo kumo. Ali jedan jači razlog i stvarno se i osjećamo tako. Mateja je stvarno moj dobar prijatelj. Jako u seriji smo kao ljute suparnice, u životu se i tekako družimo, podržavamo, tražimo mišljenje od jedne druge, provodimo mnoge trenutke zajedno, tako, Mateja, super moja drugarica, kao još mnogi kolege iz serije. A da li ti je bilo teško da je ošamariš? A, nije. Malo smo se pripremale za tu scenu, pošto ja inače nemam laku ruku. Ona mi je rekla, kumo, slobodno me, kao šamari, ali ja sam se ipak malo suzdržavala jer znam kako to može da zaboli. Tako da, eto, dogovorili smo se, ona u tom trenutku nosila neki turban i kosu, pa sam je samo preko toga pljusnula. Ali eto, ovi, Luka Raco je snimao sve to iza scene, pa je pravio onda kompilacije neke, ono, Roki. Na Roki muziku je dodavao i tako u slow motion i tako da je bilo zanimljivo. A reci mi, koliko te ljudi sad na ulici prilaze? Da li ti više prilaze na ulici ili ti pišu u inboxu? Pa mnogi mi pišu stvarno i u inboxu, mislim, to su konstantne svakodnevne poruke. Ono što se dešava za razliku od onog perioda koji je bio pre serije, da je stvarno, mislim, serija je najgledanija ikad, tako da je normalno da mi ljudi prilaze na ulici, da vole ovu seriju, da gledaju, da se slikaju i tako dalje. To je nešto, eto, što na neki način prija. Nemamo ono potpuno slobodu, ono, da šetamo kao neki ljudi, ono, koji ne prepoznaju, vidim i da i kad ne zaustavljaju, da se okreću, tako da. Ali nije nešto što smeta, mislim, stvarno serija je postigla ogroman uspeh, tako da je sve to nešto što prija. Da li se muškarci udvaraju preko inboxa? Pa, iako se udvaraju, ja ne odgovaram, iskreno. Pa ne znam, ja više volim taj kontakt oči u oči. Ne znam, nikad nisam iskreno ni odgovorila kad mi je neko pisao inbox. A reci mi, prosto sad moram da priznam, pošto si tekako lepa devojka, atraktivnog izgleda, popularna u seriji, pa da li ti muškarci prilaze? Ili da li imaju možda ono strah od toga, ajde, pošto si na TV-u? Imaju strah, ali ovi hrabri mi prilaze i ovi malo luđi i opušteni i jednostavno koji to ne shvataju previše ozbiljno, što mislim da tako i nema potrebe da bilo ko ima strah, tako da neki su malo ono suzdržani, imaju strah, ali ima i onih koji nisu, tako da kako se to snađe? Da li bi bilo u vezi sa nekim koji je poznat? Pa nikad mi se iskreno do sad nije svidio niko ko je poznat, niti iz moje branče, niti, ne znam, neki sportista, ali ukoliko se zaljubim, što da ne, mislim, ne znam, to sad ne odlučujem, baš odlučujem ja o tome, ali opet ne odlučujem toliko, mislim, to je šta mi ono Bog pošalje. Koji ti od vizualno, od muškaraca sa javne strane, sportista, glumac, nebitno, vizualno, kažem samo da ti je lepo izgleda? Pa sad ne znam, ne bih mogla, generalno, moj tip, što opet ne znači da će taj moj neki tip biti u budućnosti, su muškarci, crni muškarci, crna kosa, crne oči, eto. Daj mi neko, ovako, ti je interesantno. Pa, nemam, znam, ali nemam, kako ti kažem, nemam sad nekog ti javne ličnosti, koja mi, nikad sam bila mala, mi se nisu sviđali, ali crna kosa, crne oči, onako da je zgodniji. Mislim, opet to nema pravila, možda mi se svidi ovakav i onakav kad je ljubav u pitanju. Prava ljubav i neka, stvarno, ono, jaka hemija se desi nekoliko puta u životu, tako da to kad se desi, to treba iskoristiti, ono, ne treba ništa nas
mislim, na ništa, ali ne treba da nas putavaju neke stvari. Da li ti ljudi prilaze i kažu kao, e, nemoj da vidiš toliko dobro, budi malo i ti zla? Pa znaš da ne kažu mi budi toliko dobro, nego kao nemoj, toliko, nemoj se tolika smaračica, nego ono kao daj mu ga malo, to da. Ali ima onih koji priđu i tekako svaka čast, što eto, podstičete, mislim, zajedno sa scenaristom Žarkom Jokanovićem, što podstičete prave neke kvalitetne vrednosti, kojih danas generalno ima malo i malo su se zagubile. Tako da ima i jednih i drugih komentara, ali eto, Mila je jedna dobra devojka, puna vrline i kvaliteta, tako da je, mislim, drago mi je što je prva moja toliko zapažena uloga bila baš Mila. I eto, zbog nekog uticaja na decu i tako dalje, ali se nadam svakako nekim i drugačijim ulogama. Ja ću te pitati, da li kažeš tima koji ti kažu da si smaračica, da li im kažeš samo sam u seriji smaračica, ali u privatnom životu ne? Ne, ja kažem, vidite kako sam ga privatno, šalim se. Pa, mislim, to je uloga, ne kažem im ništa, ono, vide kroz razgovor sa mnom. Ali ljudi se jednostavno toliko sažive sa likovima i oni doživljavaju sve nas. Od bilo, na primjer, Pjale, Matea, Amar, sve nas doživljavaju smo takvi kao u seriji, a u stvari u životu smo isti.